Merenje je osnovni princip u fizici. Svaka veličina mora biti što tačnije određena. Merenje podrazumeva poređenje objekta merenja sa nekim etalonom za veličinu koja se meri. Pretpostavimo da treba izmeriti dužinu tela. Prislonimo lenjiru s telo i očitamo dužinu koristeći najmanji naznačeni podeok na lenjiru, u ovom slučaju milimetra. Iako nam se čini da smo to uradili tačno, kada pogledamo izbliza, vidimo da je stvarna dužina tela negde između 116 mm i 117 mm. Dakle, bilo koju vrednost da prihvatimo, činimo neku grešku pri merenju. Najnepovoljniji scenario je onaj kada je tačna vrednost na polovini intervala između dve naznačene vrednosti, jednako udaljena i od 116 mm i od 117 mm. Ako baš tu vrednost naznačimo kao izmerenu vrednost, dakle 116,5 mm, najveća moguća greška koju možemo učiniti je 0,5 mm, odnosno polovina intervala između dve naznačene vrednosti. Tada ćemo izmerenu vrednost zapisati kao 116,5 plus minus 0,5 mm. Ovih 0,5 mm predstavlja maksimalnu apsolutnu grešku pri merenju i označava se simbolom delta. Apsolutna greška nam govori za koliko smo u najgorem slučaju promašili tačnu vrednost, ali nam ne govori niz drugih stvari. Pre svega nam ne govori koliko je ta greška značajna. Nije isto ako istom metarskom trakom merite visinu stola ili debljinu zida neke kutije. U prvom slučaju, kada je sto u pitanju, čija je visina 1 metar, greška od 0,5 mm nije toliko bitna. Ali kada merite debljinu zida kutije od 5 mm, pogrešiti za 0,5 mm postaje veoma značajno. Kako prikazati značaj izmerene greške? Kompletna lekcija, zajedno sa ostalim lekcijama iz ove oblasti, je dostupna na sajtu fizičar.com u vidu online kursa.